Доброе утро! Третий раз. Па шта сад ово? Смањујете круг? Смањује се круг? Е, па неко се преварио мало изгледа у рачунице. Па неко није, не знам. А оће ли ови вишњаце да буду довољни да одбране? А? Кад завршавате? Току дана. Дана све? Алал вера. Алал вера. Не пушта се тава на... Ајде, уживај, ради само. А кад је врућина? Ipak su vozači možda u pravu.